Drage moje i mile moje piroćanke i dragi moji piroćanci, mali i veliki, želim vam srećnu novu 2021. godinu. Sigurno u svakoj godini ima i pozitivnih i negativnih stvari. Ovu godinu je obeležila pandemija, pa zato ljudi kažu da je što pre treba zaboraviti. Ali ako mi gledamo ovu godinu, a izuzmemo pandemiju, onda je ova godina ipak bila uspešna u građevinskom smislu, u smislu da nijedno socijalno davanje nismo zaustavili. Bilo je i dobrih sportskih događaja, nažalost bez publike. Bilo je verovatno i u našim ličnim životima i loših i dobrih događaja. Ja bih voleo da 2021. godina obiluje dobrim događajima i lepim događajima, da nas prati zdravlje i da polako zaista zaboravljamo ovo. 2020. godinu nikako ne možemo zaboraviti i mislim da svi mi dok smo živi ćemo je pamtiti po virusu COVID-19. Lično ja ću je pamtiti po tome kada smo kao društvo dokazali da nam je bila potrebna solidarnost, empatičnost i jedinstvo, ali da to jedinstvo, nažalost, nismo mogli uvek da iskažemo, zato što se pokazalo da ipak i mi kao društvo jesmo veoma ranjivi, a pre svega da smo u nekim trenucima i bili robovi navike. Što se mene lično tiče, ja ću ovu godinu pamtiti po tome što sam došao u gradsku upravu i pokušao da dam svoj doprinos u, jel tako, u nekoj izvršnoj vlasti. Nadam se da će 2021. biti mnogo bolja, pre svega u zdravstvenom pogledu po društvo, a kasnije i u razvojnom pogledu. Ja ipak mislim da je zdravlje najbitnije i najvažnije, a nadam se da ćemo 21. pamtiti po mnogo, mnogo lepšim stvarima. U ličnom i profesionalnom planu ovo jeste godina promene za mene, zato što sam od avgusta meseca imenovana na mesto predsednice Skupštine grada, što jeste veliki izazov i veliko poštovanje koje je meni ukazano i poverenje da radim ovaj posao. To jeste izazov za mene. Negde imala sam dilemu jer sam 30 godina radila u zdravstvu i svoj posao sam jako volela. I negde kada sam prešla ovamo zbog cele ove COVID situacije, ja sam se i dalje bavila medicinom, naravno kroz rad štaba za vanredne situacije, gde sam na osnovu svog iskustva, znanja koje sam stekla u praksi, mogla da doprinesem i borbi protiv ove pandemije. Recimo, jedan od mojih zadataka koji sam radila, to je bila edukacija dece u svim osnovnim i srednjim školama o tome kako se zaštititi od koronavirusa. I to sam, verujte, radila sa zadovoljstvo, jer sam taj posao radila unazad 30 godina na primarnom zdravstvenom nivou u školskom dispanzeru doma zdravlja. Kao ljudska rasa mi smo uspjeli da istrajemo, prilagodimo se novim uslovima i preživimo, a kako se bliži 2020. godina kraju, možemo i da se osvrnemo ipak i na neke lepe stvari koje su se dogodile. I smatram da su u 2020. godini počele da se cene više male stvari koje su uvek bile oko nas, ali ih možda nismo primećivali toliko. To je požrtvovanost, prijateljstvo, ljubav, porodica, dakle prave vrednosti su isplivale na površinu i kada je zdravlje u pitanju, zaista je ono što je najbitnije, da svi budemo živi, zdravi, složni i srećni. I na ličnom i na profesionalnom planu smatram da je ipak pored teških trenutaka bila uspešna godina. Svi moji prijatelji i porodica su bili oko mene i sa mnom. A što se tiče profesionalnog dela, uspjeli smo da u teškim trenucima i u toku epidemije završemo započete projekte i da posao i nijednu trenutku... 2020. godina je bila puna izazova, puna neprijatnosti i puna nekih događaja koje smo morali da uskladimo sa našim aktivnostima i nešto što smo morali da radimo u izmenjenim okolnostima. Naravno, 2020. godina koja je za nama naučila nas je nečemu vrlo važno, a to je da je porodica koja je na broju i da je zdravlje nešto što je veoma važno i što moramo čuvati. U skladu sa tim, kada dođu, evo, za par sati, kada dođe ova nova godina 2021.
malo moramo da zastanemo, da sačekamo, da razmislimo, da vidimo šta smo dobili, šta smo izgubili, da nastavimo dalje punim plućima, da razmišljamo o boljim stvarima, o lepšim stvarima, o lepšoj budućnosti i da stvaramo tu lepšu budućnost. Naravno, zajedno sa našim porodicama. Bilo je puna neizvesnosti, promjena, bilo i lepih momenata, ali bilo i onih ružnih i ne ponovilo se, i tužnih momenata. Ja se nadam da će naredna godina doneti svima nama neko olakšanje i da će svima nama na neki način biti mnogo lepši život onakav kakav smo živjeli i ranije. Koristim ovu priliku da građanima, nastavnicima, roditeljima i učenicima naše škole poželim srećne predstojeće praznike, zdravlje, ljubav, mir i sve najbolje. Da proteklu godinu pamtim samo po lepim stvarima, što poslovnim, što privatnim, jer bilo je lepih stvari. Evo, na samom početku godine postala sam tetka po treći put. Onda je usledila premijera odlične predstave Strah, jedna topla ljudska priča. Onda, nakon toga sam se udala. E sad, medeni mesec smo nerado zamenili karantinom zbog situacije sa virusom. Međutim, to sam kasnije shvatila da je on došao u pravom trenutku za nas, jer smo dosta vremena provodili zajedno i shvatili da zapravo možemo zajedno da funkcionišemo, i to vrlo dobro. Tako da nam je to bio, da kažem, nekakav dokaz da smo na dobrom putu, što se tiče nas, mene i supruga. E, sad, virus je, s druge strane, negativno uticao na pozorište. Manje se radilo, malo smo igrali. Dobro, do duše imali smo dve premijere dobrih predstava i počeli smo rad na trećoj, međutim premijera će biti sledeće godine, Bože zdravlja. Ja sam dobila i dve filmske uloge, moje prve uloge su bile zapravo sad u ovoj godini, tako da ću je i po tome pamtiti. Stambeno sam se obezbedila, što je jako važno, čini mi se. Tako da, eto, to su dobre stvari zapravo za mene, i kad sve saberem i oduzmem, bilo je više dobrih stvari. I na kraju, ali najvažnije, svi moji su... Pre svega, naravno, kao i svi, što pre bih je zaboravila zbog ove koronavirusa, ali naravno ima i dosta pobjeda i uspeha naša političke scena gde smo stigli i ove godine, a isto tako bi izvodila i našu rukometnu karijeru, što smo našu sezonu završili na prvom mjestu. Na ono osnovno što smo zaboravili, a to je zdravlje. Obično se u mnogim situacijama nerviramo, svađamo, delimo. I sada smo nekako došli do trenutka kada svi imamo onaj zajednički imenilac, a to je zdravlje. Ova godina je donela još jedan detalj koji je jako bitan, a to je da smo počeli se više poštujemo i razmišljamo o onima kojima je teže nego nama. Dakle, treba zaboraviti da ode, ali je treba pamtiti baš zbog toga što je imala neke karakteristike koje su neobične i koje su pokazivale naše ljudske vrednosti ili ono suprotno.